Sada počinje priča u kojoj ćemo zajedno učiti i posmatrati. Slušajmo pažljivo. Nim je stajao u sredini velike zelene bašte. Nosio je svoj omiljeni zeleni džemper i crvene pantalone. Pogledao je dole i video nešto malo kako se pomera na listu. Bio je to puž sa malenim šalom. To je bio Slomo. Slomo se kretao veoma sporo. Mila je prišla. Imala je bež džemper i zelenu suknju. Nim je uperio prst u Sloma. Vidi, jedan puž, rekao je radosno. Mila se nasmejala i pogledala Nima. A nas je dvoje, rekla je. 1, 2. Stajali su zajedno na mekoj travi. Sunce im je grejalo lica. Čuli su kako vetar duva kroz visoko drveće. Slomo je pogledao gore i trepnuo očima. Bio je spreman za sporu šetnju. Uperio je svoj maleni pipak prema redu crvenih biljaka. Tamo ih je čekalo nešto svetlucavo. Nim i Mila su pratili Sloma do leje sa povrćem. Bašta je mirisala na vlažnu zemlju i slatke biljke. Nim je ugledao velike, okrugle crvene lopte kako vise sa loze. Potrčao je prebrzo i zamalo se sapleo o sopstvene noge, ali ga je Mila uhvatila za ruku. Pažljivo, Nime, rekla je tiho. Gledali su u crveni paradajz. 3, viknuo je Nim dodirujući ga. Bio je hladan i pomalo težak. 4, rekla je Mila pokazujući na onaj odmah pored njega. Slomo je mrdnuo svojom kućicom. Rekao im je tajnu. Paradajz je zapravo voće, a ne povrće. Ima semenke unutra. Nim je pipnuo paradajz i nasmejao se. Bašta je bila puna boja. Odmah iza paradajza zemlja je izgledala kvrgavo i smeđe. Nešto se krilo ispod zemlje. Mila je videla zeleni vrh kako viri iz tla. Pitala se šta je tamo dole. Mila je kleknula i dodirnula zeleno lišće na zemlji. Slomo je dopuzao veoma polako. Ovo su šargarepe, rekao je Slomo svojim tihim glasom. One rastu ispod zemlje gde je mračno i udobno. Nim je želeo da vidi. Povukao je zeleni vrh. Izašla je dugačka narandžasta šargarepa. Bila je kvrgava i prekrivena komadićima zemlje. 5, uzviknuo je Nim. Mila je izvukla još jednu. 6, rekla je. Očistili su zemlju rukama. Šargarepe su bile hrapave, ne glatke kao paradajz. Nim je naučio da su šargarepe korenje. One piju vodu iz zemlje da bi ostale hrskave. Slomo je seo na vrh šargarepe i odmorio se. Sviđala mu se narandžasta boja. Odjednom su začuli glasno zujanje. Dolazilo je od šarenog cveća blizu ograde. Mnogo malih krila se kretalo veoma brzo kroz vazduh. Nim i Mila su okrenuli glave da vide ko pravi svu tu buku. Prijatelji su otišli do cveća. Vazduh je bio ispunjen slatkim mirisom meda. 2 čupave pčele letele su sa cveta na cvet. Imale su žute i crne pruge. 7, izbrojao je Nim dok je pčela sletela na ljubičastu laticu. 8, rekla je Mila pokazujući na drugu pčelu. Slomo im je rekao da su pčele veoma posebne. Imaju 5 očiju, ali su veoma male. Nim je pokušao da pogleda izbliza, ali su pčele bile prezauzete. Radile su mali ples. Slomo je objasnio da pčele plešu kako bi rekle svojim prijateljima gde je najbolji sok. Nim je pokušao da pleše kao pčela, mrdajući zadnjicom. Mila se nasmejala i pridružila mu se. Pčelama to nije smetalo, nastavile su da rade na suncu. Dok su plesali, Nim je primetio stazu od malog plavog kamenja koja vodi prema jezercetu. Kamenje je izgledalo kao da sija. Odlučili su da vide kuda staza vodi. Hodali su plavom stazom. Kamenje je bilo veoma glatko.
Nim je podigao jedan kamen. U ruci mu je delovao kao hladno jaje. 9, rekao je. Mila je našla drugi kamen koji je bio još plavljiji. 10, izbrojala je. Već su izbrojali 10 stvari. Slomo je dopuzao na ravan kamen da odmori stomačić. Rekao im je da voda od kiše i iz jezera čini kamenje glatkim tokom dugo vremena. Ona ispire oštre ivice. Nim je protrljao kamen o obraz. Bio je mekan i fin. Pogledali su u jezerce. Voda je bila bistra i mirna. Ispod velikog lista blizu vode vidjeli su malu drvenu činiju. Unutar činije bile su sićušne, tvrde smeđe stvari. Nisu bile kamenje i nisu bile hrana. Slomo se nasmešio. Znao je šta su. Zamolio je Nima i Milu da ih izbroje dok je gurao činiju bliže svetlosti. Nim je pogledao u drvenu činiju. Te sićušne smeđe stvari bile su semenke. Slomo im je rekao da svako ogromno drvo počinje kao sićušna semenka, baš kao ove. Unutar svake semenke je mala beba biljka koja čeka vodu i sunce da se probudi. Nim je pažljivo dodirnuo jednu. 11, rekao je. Mila je dodirnula sledeću. 12. Bile su veoma male i tvrde. Nim se pitao kako nešto tako malo može postati tako veliko. Slomo je objasnio da su semenke kao magične kutije. One sadrže sve što je biljci potrebno da raste. Nim i Mila su bili srećni znajući da drže buduće cveće ili drveće. Ostavili su semenke u njihovoj činiji da spavaju. Odmah iza jezerceta nalazio se žbun sa veoma velikim klempavim lišćem. Listovi su izgledali kao zeleni kišobrani. Nim je potrčao da osjeti koliko su mekani. Primetio je da su veoma tanki, skoro kao papir. Nim je pružio ruku i potapšao veliki zeleni list. Bio je veoma mekan i pod rukom delovao pomalo dlakavo. 13, rekao je Nim glasno. Mila je pronašla list na drugoj strani grane. 14, dodala je. Slomo se popeo u stabljiku da im se pridruži. Pomerao je glavu s jedne na drugu stranu. Rekao im je da su listovi kao male kuhinje. Oni koriste sunčevu svetlost da naprave hranu za celu biljku. Zato vole da se rašire na suncu. Nim se pretvarao da su mu ruke listovi i ispružio ih je prema nebu. Osjetio je toplo sunce na dlanovima. Bio je dobar osjećaj rasti. Mila je primetila da listovi imaju male linije na sebi, kao mapa. Slomo je rekao da te linije nose vodu do svakog dela lista. Iza zelenog žbuna vidjeli su polje jarko žutog cveća. Ovo cveće je bilo veoma visoko i svi su bili okrenuti na istu stranu. Hodali su prema visokom žutom cveću. To su bili suncokreti. Nim je morao da pogleda visoko gore da bi video njihova lica. 15, rekao je Nim, pokazujući na cvet. Mila je izbrojala sledeći. 16. Ovi cvetovi su bili veoma teški jer su bili puni semenki. Slomo im je ispričao zabavnu činjenicu. Suncokreti su kao tragači za suncem. Ujutru gledaju na istok da vide izlazak sunca. Tokom dana polako okreću glave prateći sunce preko neba. Do večeri su okrenuti ka zapadu. Nim je pokušao da polako okrene glavu kao cvet. Zbog toga se osjećao veoma spokojno. Bašta je delovala veoma tiho i srećno. Mila je primetila sladak, voćni miris koji je dolazio iz obližnjeg ugla. Tu su bili mali žbunovi sa sitnim crvenim i plavim tačkicama svuda po sebi. Izgledali su kao mali dragulji koji vise sa grana. Bilo je vreme da nastave brojanje. Prijatelji su stigli do žbunja sa bobicama. Bobice su bile male, okrugle i mirisale su preukusno. Nim je pronašao jarko crvenu malinu.
17, šapnuo je. Mile je pronašla tamno plavu borovnicu. 18, rekla je. Bili su veoma pažljivi da ih ne zgnječe. Slome im je rekao da su bobice omiljena užina za ptice. Ptice jedu bobice i pomažu da se semenke rašire na nova mesta kako bi izraslo još žbunja. Nim je pomislio da je to veoma koristan posao. Pogledao je sićušne semenke na spoljašnjoj strani maline. Izgledale su kao male kvržice. Bobice su pod prstima bile kvrgave i hladne. Sunce je počelo da se spušta niže na nebu, praveći dugačke senke na tlu. Blizu ivice bašte stajalo je veoma staro, veoma veliko drvo. Njegovo korenje je virilo iz zemlje kao džinovski drveni prsti. Ovo je bilo poslednje mesto koje će danas posetiti. Otišli su do velikog drveta. Nim se popeo na debeli koren. 19! Viknuo je sa velikim osmehom. Mila je stala na koren pored njega. 20! Uzviknula je. Uspeli su. Brojali su sve do 20. Slomu je seo na koru drveta. Rekao im je jednu poslednju tajnu. Drveće koristi svoje korenje da razgovara jedno s drugim ispod zemlje. Šalju poruke i pomažu jedni drugima da rastu. Nim je prislonio uvo na drvo da vidi da li može da čuje šapat. Bilo je tiho, ali je osjećao da je drvo veoma snažno. Danas su naučili o paradajzu, šargarepi, pčelama, kamenju, semenkama, lišću, cveću, bobicama i korenju brojeći do 20. Naučili su da je bašta užurbano mesto gde svi pomažu. Nim, Mila i Slomo su bili umorni, ali veoma srećni. Sedeli su zajedno ispod velikog drveta, gledajući zalazak zlatnog sunca. Bio je to predivan dan za brojanje.